Uvaženi posetioci, dobroveče i dobrodošli. Želim da vam pre svega predstavim naše goste iz Beograda, slikara Mitju Karnavca, koji je sticajem okolnosti bio u prilici da 25 godina bude u Americi i tamo se bavi ovim poslom kojim se bavi ovde u Srbiji. Također, hoću da vam predstavim i gospodina Slobodana Stepanovića, istoričara umetnosti, a tek samo da kažem da sam se sa mojim drugarem, sa kolegom Mićom prvi put sreo na likovnoj koloniji u Pribarskoj banji. Lepo smo se družili, radili zajedno, međusobno komentarisali taj naš rad. Naravno, ja sam tu priliku, pošto sam video šta je to što radi Mića i to je na mene ostavilo dosta jak utisak, jednostavno predložio da ovde u Pirotu organizuje izložbu svojih likovnih radova, što je sa zadovoljstvom i prihvaćeno. Naravno, ja se zahvaljujem zbog toga, a osim tako i autor se obrati sa nekoliko rečenica, pa da čujemo šta će Mića da kaže. Ja moram da kažem da sam ja prvi put u Pirotu i za mene je Pirot potpuno otkriven. Ovo je prelep grad, stvarno jeste. A ono što mi je posebno drago, ja izlažem u galeriju koja nosi ime čoveka koji, kad sam ja bio student, je bio profesor na Fakultetu likovnih umetnosti. Čedu smo svi voleli jer je on bio mnogo dobar čovek i izvanredan slikar. I evo sad, posle toliko godina, ja nisam znao da će se ikada ovo desiti. Eto, desilo se. Moj drug Antonije, upoznali smo se zajedno, smo bili na jednoj koloni i pričali puno o svemu. I ja sam sad vaš gost u vašem gradu. Jako se dobro osjećam i iskreno verujem da ovo nije poslednji put, da ćemo se mi ponovo vidjeti u Pirotu. Hvala organizatoru i hvala vam što ste došli.